nisam ostio, ovo je liplja. Ja kare njemu, ne. Liplja, ne. Lepo ličnije. Daj da ga vidimo. Udar je. Sačo ga je donela od ozgovora. Donela 100%. Sad će oni, pa juče je mali, ovaj profesionalac, znaš kako zovore, Rista mali, cijelo popodne je bio ovdje. A ne mogu na crviće, na gisu duvati ništa. Kak je mali čovjek, ali je nože kukrepano. Udar je lepo sad, lep. Lep mali. Ne, ništa. Mali, znaš kak je lep. Mali, je lep, i to je lepa riba u pičku. Sviš jako ima lepša... A, odličan. Pusti ga. Da ne znam što ću. Sve ja ovo... ispod mere vraća. Ne mora se oporavi. Ma kurat, ne može, ode vrat. Aj. Ćao. Ne mogu oni na listu, ne će ovdje uvati ništa.